Stefane, ako neko igra fudbal, ti igraš fudbal. Ako je neko bio pravi sportista, bio si ti. Međutim, ovo što se dogodilo juče, tera me na pitanje, igrao si na stotine utakmica. Je li ovo moguće da se događa? Sedam kartona, penal, crveni karton i to devojka. A kakva su drvata? Generalno ne znam šta da kažem povodom toga. Eto, mi smo dobili neko obećanje sad na polusezoni od direktora lige da ćemo imati pošteno suđenje. Ništa drugo nismo tražili. Imamo korektnu ekipu i smatram da kvalitetom zaslužujemo da budemo prvi. Ono što se juče desilo, mislim da neće biti prvi put, ni poslednji. Nažalost. Eto, juče smo uspeli da okrenemo. Rezultat je, smo stvarno bili mnogo dominanti, bez obzira što smo igrali protiv 14 igrača, slobodno mogu tako da kažem. Znači, i pomoćne sudije su pomagale. Prvi pomoćnik je pomagao dosta, drugi nije. Ali drugi u drugom poluvremenu nije imao ni posla jer se igralo se na polovini protivnika. Ali prvi pomoćnik je, znači, par ofsajda i faulove koje je pokazao, čak su dobili jedan korner. Njihov igrač izbacio loptu u laut, dobili su korner. Zašto jedna osudi penal koji nije postojao, piše dopisnik žurnala? Da, faul je bio na 20 metara, znači situacija je neka bila, oni su prvi put prešli centar u 25. minutu i ja sam se okliznuo sasvim slučajno i pao sam, njihov igrač je pao na mene, ok, kontakta je bilo, slažem se. Ali je nemoguće da ja ležim van kaznenog prostora, znači gde sam pao, tu sam i ostao i pustem i vidim da je pokazala. Ti ležiš na 18 metara, ona svira penal. Ja ležim na onom polukrugu na liniji, možda i dalje od toga, ne znam ni ja gde je bilo. Čak i njihov igrač nije ni pao u 16-tercu, ali eto, 11-terac i mislim, šta nam je preostalo, mi smo se bunili, tu je malo guža, ovo, ona nam je podelila kartone, tako da... Oni sedam žutih kartona, to je mač nad glavom, da. Svaki sledeći start. Da, baš tako, pa ja sam u tom 23. minutu dobio žuti karton i do kraja više nisam smem niti da nareš da kažem kao kapitan, da uputim neki prigovor ili bilo šta, da zaštitim naše igrače i ekipu. Oni su dobili jedan karton, eto. Mislim, ako smo mi dobili sedam, bar su oni morali 4, 5, 3, koliko god. Jedan karton su dobili, to ne znam, da, mislim da je za prigovor bilo nešto. Ali generalno najvažnije je da smo na poluvremenu sačuvali glavu u smislu da nismo ni išli u slučajnicu, znači sedeli smo na klupi, pošto nas je bilo 13, videli ste sami u protokolu, zbog posla, zbog kartona, nismo otišli kompletni, išli smo i bez trenera i bez predsednika kluba. Bojan Ristić, sekretar, je samo bio sa nama i znači dogovorili smo se da igramo fudbal tih 45 minuta jer smo videli da možemo da okrenemo, što se i pokazalo u drugom poluvremenu. Mogu da kažem, malo bolje suđenje. Za nijansu, što je nama bilo dovoljno da damo dva gola. A kakva je atmosfera bila? Je bio pritisak sa strane publika? Ne, publika je bila krajnje korektna. Bilo je par ljudi iz Prahova. Došli su da gledaju, verovatno da vide i nas, kao što smo mi danas došli da vidimo njih. Ali domaćinu svaka čast i igračima i upravi... Da, bez greške, znači ljudi su posle to meča, treba reći, bravo. Naravno, posle meča njihov predsednik kluba je došao u slučajnicu i rekao je da on nema veze s tim, pružio ruke. Na kraju je rekao da mu je drago što smo mi danas pobedili, jer oni su već ispali pa ispali, znači ne mogu da se spase nikako. I on je rekao, mi u vama vidimo prijatelje, u Tanasku Radiću kao klubu, znači pružio ruku Bojanu, stvarno su bili ljudi krajnje korektni. Za njih juče ocena 10, svaka ali sudije 0. I vama ocena 10. Hvala. Idemo dalje.